Izuzetno mi je drago da mogu da pozdravim prijatelja, čoveka koji ima toliku energiju i koji pokazuje toliki entuzijazam i koji u sebi ima jedan adrenalin koji pokreće jednu neverovatnu lavinu, festivalsku, da to tako kažem, i koji je dospeo do toga da nam stvarno kroz filmove, dokumentarne filmove koje gledamo iz čitavog sveta, omogući jednu stvar, da dođemo, čujemo slobodnu reč autora, bez ikakvih cenzura, bez ikakvih, da tako kažem, medijskih ili političkih smanjivanja ili skretanja s puta, nego dakle gledamo čiste esencijalne priče mladih i autora čitavog sveta i tu je Mlade napravio zaista jednu veliku, veliku stvar za nas. Ja sam mu izuzetno zahvalan. A moram priznati, moram se dosetiti ili podsjetiti, pre 10 godina kada je Mladen ušao u bioskop Balkan koji sam tada vodio i rekao mi, znaš šta, ja imam, upoznali smo se tada prvi put i rekao mi, ja imam jednu dobru ideju, hoću da napravim festival dokumentarnog filma. Ja sam malo bio onako zgranut, nisam znao šta, ali počeo sam da verujem njegovoj energiji, počeo sam da verujem toj njegovoj ambiciji i tako je počeo prvi i bio prvi festival i tako sam, moram priznati, ja počeo da gledam na jedan drugi način dugometražno dokumentarne filmove. I par godina posle toga, kada sam bio upravnik, kada sam bio predsednik upravnog odbora Filmskog centra Srbije, onda sam insistirao da se dugometražno dokumentarni film odvoji iz konkursa od igranog filma i da ima poseban konkurs. I na neki način, evo, i ovo danas što postoji i što postoji jedna celina da se prikazuje, jedna selekcija se prikazuju domaći dugometražno dokumentarni filmovi je, na neki način moram reći, tvoje delo, jer čini mi se da se na pravi način krenulo i počelo da razmišlja o tome šta zapravo nama dugometražni dokumentarni film znači i ono što isto jako važno, stvorila se jaka asocijacija dokumentarista i to isto pozdravljam i mislim da su tu stvari na neki način dovele do toga da i ovaj festival sada ima i onu budućnost i snagu o kojoj ti misliš i govoriš. Tako je sada, evo, i ova saradnja o kojoj pričamo. Mi smo otvorili taj bioskop. Bioskop je izuzetno tehnički opremljen, renoviran. Bioskop koji jednostavno ima želju da upravo priča i upravo ima repertoar filmova koji slobodno, bez cenzure, govore o stvarima koje nas interesuju, o životima i načinu na koje ljudi žive u čitavom svetu i šta misle i kako misle i na koji način misle da prevaziđu sve one probleme koje imaju. Dakle, i stvaramo i sarađujemo i sa, sarađivali smo i sa festivalom autorskog filma i sa Festom, napravili smo jedan festival koji mislim da je bio izuzetno interesantan, festival nagrađenih filmova, tako ste 34 filma mogli da vidite koji su nagrađeni na najvećim svetskim festivalima, nagrađeni u svetu, da vidite na jedno mesto i pokušavamo da pravimo uvek jednu dobru saradnju kao što smo i sad napravili. Možda smo malo zakasnili pa zato nismo ona peta sala, ali smo, jesmo peta sala i postojimo i dobit ćete program, imat ćemo nekoliko, sve dakle možete da saznate pored sajta Beldoksa, jeli možete da saznate i na sajtu kcvladadivljanbioskop.rs, imat ćete čitav program. A ono što moram da naglasim, da ćemo imati 9. dakle dan posle otvaranja, imat ćemo premijeru Atos, Sveta Gora, to je festivalska premijera, ja se zahvaljujem što imamo jedan tako dobar film na otvaranju festivala u Kulturnom centru Vlada Divlja. Pored toga imat ćemo, ono što je meni bilo jako važno, da imamo i deo srpske selekcije, gde ćemo videti i film Dragan napravio orkestar Nikole Spasića, gde ćemo videti film, naravno, Daljine Nemanje Vojnovića, mog studenta, i meni će biti jako drago da prisustujem toj premijeri. I vidjet ćemo filmove, imat ćemo i tu priliku da nam gošća, da ugostimo Čičulinu, što će nama dočolcima biti poseban.
prezir. Posao prezire. Eto, pored toga imat ćemo i filmove koji mislim da, da su izuzetno interesantni, to je The Good Postman bugarske produkcije, imat ćemo i poslednji dan u Alepu, kao i filmove Bomba i filmove, ono što se meni jako, što mislim da će biti izuzetno interesantno, da zaboravio sam još jedan film, da kažem, Radnička klasa ide u raj Marka Cvejića i imat ćemo Mister Gagu. I tu mislimo i da napravimo jednu veliku žurku posle toga. Tako da mi se čini da smo dobili jedan jako zanimljiv program i naravno sve on, drago nam je da smo postali deo Beldoksa ponovo i želim vam puno sreće i šta ne znam, želim puno gledalaca. Hvala. I kada bi se u suštini, kad imam jednu idejicu, neko stalno pričam s Mladenom, da, ono što smo rekli što je najvažnije, glavna ideja je da hoćemo da u Kulturnom centru Vlada Divljan četvrtak posvetimo dokumentarnom dokumentarnom filmu, tako da ćete svakoga četvrtka, kada se završi festival, imati tu mogućnost da uvek imate izbor dokumentarnih filmova, dokumentarnih dokumentarnih filmova i ne samo to, nego ćemo imati i poziva mlade reditelje da konkurišu i da daju svoje filmove, tako da možemo vidjeti i nove filmove koje nastaju i sa fakulteta umetnosti u Beogradu, svih fakulteta filmske umetnosti i od nekih mladih ljudi koji eto po prvi put možda imaju neki kontakt sa filmom. Tako da ostavljamo otvoreno i mislim da je to i najvažnije. Kao što mislim da je festival izuzetno bitan upravo da ne vraća publiku u bioskop, nego da jednostavno bioskop počne ponovo da radi u svima nama na pravi način, da komunicira i to mislim da je bitno. I kada bi, ne znam, to sam stalno pričao, kada bi, ne znam, ljudi po pet puta, bar mesečno odlazili u bioskop, izračunajte koliko bi to bilo više gledalca tokom cele godine, a i koliko bi bilo ljudi koji saznaju neke istine koje baš ne mogu da čuju sedeći kući i gledajući medije.